U prvom poverilačkom ročištu u Privrednom sudu izbegnut je bankrot Zrenjaninske fabrike lekova Jugoremedija, jer prisutni poverioci nisu imali 70% od ukupnog potraživanja, što jasno govori da se za bankrot nisu stekli uslovi. Stečajni upravnik Radovan Savić predstavljanjem ekonomsko-finansijskog izveštaja izjavio je da obaveze, to jest dugovi Jugoremedije, premašuju vrednost imovine fabrike za 558 miliona i 776 hiljada dinara. Također vrednost zaliha je 137 miliona dinara, a zarade su dostigle vrednost od 210 miliona 816 hiljada dinara. Procena licenci nije urađena, a iako je javnost spekulisala o oduzimanju istih, Zrenjaninska fabrika lekova je još uvek vlasnik licenci. Zaključak stečajnog upravnika je da postoje uslovi o formiranju plana reorganizacije. U roku od 90 dana od dana pokretanja stečajnog postupka zainteresovani mogu podneti plan reorganizacije, ali samo oni koji imaju uslove da podnesu plan reorganizacije. Pa mi ne možemo sada govoriti o tome kakve su izglede da plan uspe ili ne uspe, ali možemo reći da imamo dosta solidno interesovanje i to od firmi koje znače nešto ne samo na našem tržištu nego na evropskom tržištu. Nisu licencije izgubljene, mi jednostavno imamo privremenu zabranu zbog promjena imena i trenutne situacije, znači bavljanja prometom i proizvodnjom, dovođenjem u red fabrike, znači pojedinih segmenata, mi ćemo dobijati dozvolu, tako ćemo etapno i kretati proizvodnju. Za predsjednika Skupštine poverilaca izabran je bivši radnik Branislav Markuš. Član odbora poverilaca je nekadašnji sindikalni vođa Vladimir Pecikoza, a odlukom većine izglasano je da odbor čine 5 članova. Pored Pecikoze, koji predstavlja radnike, tu su još i istambulska kompanija za proizvodnju ampula sa kojom je Jugoremedija godinama sarađivala, Birgim Avrupa, zatim Delta Generali osiguravajuća kuća, vršački LS Logicent, DOO i DDOR. Danas je bio jako važan dan, između ostalog zato što je najvažnija stvar bila danas da se ne izglasa bankrot. Kako je to uspelo, znači fabrika ima nade da nastavi dalje sa radom, to je osnovna stvar, zato je bila puna sala radnika koji su došli da čuju, jer njih najviše interesuje sudbina fabrike u ovom trenutku. Sve ove godine koje smo se borili, nažalost, došli su do suda u obliku stečaja, međutim sada iz tog stečaja kako god treba ohladiti glavu i krenuti napred, znači naći neko rešenje šta je najbolje. Ja nadam se da će ovaj odbor poverioca kako je sastavljen imati neku ideju, a između ostalog i radnici, to jest mi koji smo jedan deo poverioca, predložit ćemo neki plan organizacije. Da li sami ili s nekim, ali ćemo uraditi. Nećemo dozvoliti da fabrika sad tavori i da ništa ne bude u njej. Znači, trudit ćemo se da što pre počne sa radom i da se što više nas vrati u nju. Zakonski rok za podnošenje izveštaja je 90 dana. Akcionari su tužili državu za 111 miliona evra za lošu privatizaciju, međutim, zbog stečaja pravni spor ne može da se vodi.